Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Ako ste ljubitelj boranije, evo jednog predloga. Musaka od boranije. Fantastično. Tako je dobro. Vrlo jednostavno, brzo, a jako, jako ukusno. Imate sjajan obrok, što se kaže, za male pare. Da, baš tako. Pogledajte obavezno ovaj recept i sigurno sam da će vam se dopasti normalno ako ga probate. Uživajte, dragi moji. Dobrodošli na kanal Bakine kuhinje. Pozdrav, dragi moji, dobar vam dan. Dobrodošli na kanal Bakine kuhinje. Danas ćemo napraviti jedno kuvano jelo, bit će to musaka o saboraniju. Znači, kako napraviti zaista ovo vrhunsko jelo? Vrlo jednostavno, ne mnogo zahtevno, ne mnogo skupo, a jako, jako ukusno. Za ovaj recept bit će vam potrebno negdje oko 600 grama branije koji ćete očistiti i malo blanširati. Možete malo onako obariti, jedno 5 minuta pa pod hladnu vodu. Dok blanširate, stavite i šargarepcu jednu onako poveću pa je secite ovako na ove kockice. Pored toga bit će vam potrebno oko 350 do 400 mlevenog mesa koliko sad već želite. Može i manje, normalno. Dva jaja, jedna kisela pavlaka od 200 grama. Dva veća čena bijeloga luka, zatim malo začina, rekli smo mlevno meso i jedna glavica crnog luka, ulja, bibera, samo da ne počnem da kijem. Aleve paprike, to sve mećem u meso koje sam ispržila. Znači, ispržila sam sa glavicom crnog luka. U boraniju ću staviti malo začina. Rekli smo sve što treba, plek podmežite sa uljem, ren uključite na 220 stepeni i to ćemo peći jedno 40 minuta da nam se onako fino zapeče. Idemo keceni sa oko struka, recept je jako, jako dobar, uz to normalno mora ići neka čorbica. Jako je dobar, svi ćete to zbrisati iz tepsi, iz tanjira, na tom garantujemo. Krećemo, idemo. Neka bebica opet plaća. I ovdje ću dodati još jedno, znači 3 jaja i 200 grama kisele pavlake. Dodajemo beli luk. Zaboravila sam napomenuti da tu dođe i jedan paradajz. Ubacit ćemo malo i pešnog lista. E, znači, ovo nam je barena boranija. Dodajemo mleveno meso. I to ćemo sad izmešati. Odmazali. I to jednostavno istresemo u pleh.
sada izuruštiti i sa pavlakom. Sad ćemo to malo protresti. Tako. Eto, to nam je sad palo i između. Jeste. I sad idemo sa tim u rednu. Rekli smo, rednu smo uključili na 220 stepeni. Pa, jedno 40-45 minuta da nam to fino ispari ta tečnost. Kako je ovo dobro? Svi oni koji ne vole boraju i ne znaju kako da je spreme, pravi recept. Ovo je već nešto drugo. Sjajan ukus, ali sjajan. Osjeća se beli luk. Tu možete još kombinovati, staviti malo sitnog krumpira u braniju. Čekaj mi šta bi još mogli. Ne znam, ako nemate pavlaku, stavite jogurt, ali onda morate malo ulja. Baš se iscedilo, istopila se pavlaka. Možda utisko malo kačkavalja. Eto. Ovo što mi se dopada, čovječe. Ne treba vam nikako meso. Sad posebno ako ćete nešto, možete i unutra ubaciti neko batače pa zapeći zajedno sa boranjem. Sve će da ga pokvarite. Ali nema potrebe zato što imate mlevena mesa. Znači, uopšte nema potrebe. Joj, ja jedva čekim kad ću da ručam. Joj, koji sam ja gurno. Joj, dobro, nemam 100 kilo. A imamo i supicu od juče. Ono što sam pokazala. I znate kako je ukus. Sjajan. Prijavite se, družite se, pišite. Skinite aplikaciju u vaš telefon. Bakina kuhinja. Sve besplatno. Napišite bakini komentariš, nemojte mi samo zbrisati ovo, pogledati i zbrisati. Nije lepo. Bar pozdrav ako ništa drugo. To je sve za danas. Duše bakine dragi, nadam se da ste zadovoljni. Lepo kuhano jelo. Vidi se da ovako malo slabije sprema slatkiše. Zaista mi je strogo zabranjeno slatko, deka siroma, on to ne može da pojede, a pun mi je zamrzivač, ti slatkiša, nešto stavim u zamrzivač kad dođe moja snaja i deca, ja to spakujem i nosite, nešto podelim po komšiluku,
odnesem na pijac. Znači, ja sve raspodelim i podelim svima onima i uleti mi jedna uveskanja kolika je. Sad će da je pokrenem pravac. A, ode sama, pogledi prozor. E, to je to. Znam da sve vas interesuje gde ja tu hranu sad sve strpam to. Sad je to sad najbitnije. Nije bitan recept. Pojedinci se više interesuju za moj privatan život i za mene samo, nego ovaj, šta ja ovo radim. I preće to komentarisati nego recept. Ali dobro, ima na stvar različiti. Ja to nije primjer nikad ne bih radila nekom na kanalu. E, što ti je ovo, što ti je ono, što nisi ovako, što nisi onako, šta me to briga, bre čovječ, ako tebi dobro, meni još bolje. Ti radiš sebi, vi to jedete, vi to spremate. Ja ako hoću da prihvatim, dobro, ako neću, napravit ću po mome. I to je to. Završili smo. Ljubim vas, vaša bajka. Moram ponekad malo da negodujem. Moram ponekad da negodujem, ali ništa nije strašno. Dobri ste i meni zaista. Fantastični. Čekam vas ujutru u 7 sati. Hvala za današnje druženje. A dođete mi opet. Dođete mi opet. Smakić. Prelepo. Pogledajte kako je lepa. Sjajna. Zaista sjajna. Opa. Vidite. Imamo da jedemo jajdika. Jam s hleba obavezno. To ima čorbica. Možda mrvicu hleba. Mrvicu, jedna pačenica. To je to, duše moje drage. Lepo vrijeme još uvijek, jao, samo neka lepo vrijeme. Nikad priči kraja.